Ćao, Nado. Super igraš. Tako je. Dobro vi. Šta ima? Bog. Hvala, nisi Marija. Šta ima? Župniče, kako je Župniče? Pozdravim. Malo vina još. Dobro, jedno vina. Može, može. A oče neko da ćemo. Jeste. Ovo je ljub crno. Može, naravno. Ovo ću vam se kamere, jedno vina. Ovo crno. Kako je to? Dobre, dobre, ti. Super. Samo da pozdravim. Inače, dobro. Kako si? Jesu još tamo na poslu? Jesi? Malo odlično. Malo odlično. Zdravo, zdravo. Evo, to bi bilo to. Dobar dan.